Građevinska sezona u Pirotu je u punom jeku. Kao što znate, juče su počeli radovi na uređenju Jevrejske ulice. U pitanju je uređenje trotoara i parking prostora, a mi se danas nalazimo u ulici Cara Dušana. Ovde su radovi na uređenju trotoara pri kraju. Juče smo takođe razgovarali sa Slavišom Svilarovim, direktorom javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta. On je govorio o trenutno najaktuelnijim radovima u Jevrejskoj ulici, ali je pomenuo i ostale radove na mnogim lokacijama u gradu, među njima i ove u ulici Cara Dušana. Pored ovih radova, govorio je i o završetku radova u Dobrodolskoj ulici i u ulici 22. divizije. Pa da, najpre se realizuju projekti uređenja trotoara u 22. divizije, tamo je praktično posao završen. Pri kraju su radovi na uređenju trotoara u ulici Cara Dušana. Da kažem, nekih 50 metara je ostalo da se i taj posao završi. Radovi se odvijaju u ulici Dobrodolskoj, tamo je urađen taj manji potporni zid koji je to, gde to projekat to zahtevao. Trenutno se radi na postavljanju ivičnjaka, nekih 400 metara ivičnjaka treba da se ugradi. Podizanje šahti sledi i tamo će takođe vrlo brzo da se privede kraju investicije, odnosno da usledi asfaltiranje, a još ranije će biti završene investicije u naselju Senjaku i istoimenoj ulici Senjskoj. Tamo su trotoari, odnosno ivičnjaci već urađeni i od sutra bi trebalo da krene asfaltiranje. Najpre trotoarskih površina do kraja Nelje i samog kolovoza. To je problem i sa šahtama. Znači, mjesec dana ovo koje je nasipano, valjano, kako je valjano. Šahte ima dosta otvorene. Znači, uveče idu mlađi, izlaze sve deca, isto sitna. Te šahte mora se regulišiti, jer da se betoniraju, nešto da ne stoje tako. Jer ima tu dosta, mislim, mladih ljudi koji idu. Evo, drugo i kola. Snimajte tamo, ima gde i po 20 santima visoko. Ili je slivnik za vodu, ili je ova zatvarač za vodu, šta znam da se, ono, znači da se to reguliše. Jer razumem, ajde, kad je nevreme, pa se oduži radovi, ali ovo sa lepo vreme, majku mu. Radovi treba da krenu ovih dana ovde i verovatno će oni da popuni, da zatvore te šahte. Pa trebalo bi, znaš šta, opet, posle kiše ne treba, kaže, gunja ili panđak po selski ili mantil. Znači da se to uradi zbog mlađi naraštaj.